Na posljednjem času na kojem ćemo pričati o određenim integralima, o integralima uopšte, primjena za izračunavanje površine rotacione površi, ja ću sebi dozvoliti da ne pokazujem, ne objašnjavam kako se dolazi do tražene formule, već ću samo tu formulu zapisati. Dakle, neka je data neka funkcija y jednako f od x. Ona još mora biti glatka, ali šta je glatka učit ćete na fakultetu, mi ćemo ovdje samo takve zadatke i raditi. Takva da x pripada intervalu od a do b. I ako ova funkcija rotira oko x ose, tada će površina rotacione površi biti data formulom p je jednako 2π integral od a do b y puta kvadratni koren iz 1 plus y prim na kvadrat dx. Ako kojim slučajem funkcija rotira oko y ose, tada je moramo izraziti u obliku x je jednako neko g od y, dakle x izražavamo preko y, y sada pripada nekom segmentu, recimo alfa, beta, tada će površina rotacione površi koja se dobija rotacijom ove funkcije oko y ose, dakle rotira oko y ose, biti data formulom p je jednako 2π integral od alfa do beta x puta kvadratni koren 1 plus x prim na kvadrat dy. Dakle, praktično su samo x i y zamenili mesta. Dokazat ćemo sada da je površina lopte 4r na kvadrat pi. Dakle, posmatrat ćemo rotaciju kruga čija je jednačina x na kvadrat plus y na kvadrat jednako r na kvadrat oko recimo x ose. Na sasvim isti način bi radili zadatak i ukoliko rotiramo ovaj krug oko y ose. Najpre da nacrtamo sliku. Dakle, ako rotiramo ovaj krug oko x ose, posmatrat ćemo integral od minus r do r. Naravno, možemo rotirati i samo, da kažem, deo kruga u prvom kvadrantu, tada će interval integracije biti od 0 do r, ali tako ćemo dobiti polovinu površine lopte. Mi ćemo u ovom našem konkretnom slučaju posmatrati rotaciju gornje polovine kruga, dakle dela kruga koji se nalazi u prvom ili u drugom kvadrantu. I zbog toga će interval integracije biti od minus r do r. Treba nam za ovaj račun, treba nam y. Y je kvadratni koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat. Ali također nam treba i kvadrat prvog izvoda. Prvi izvod je jednak minus x kroz kvadratni koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat. Što znači da će kvadrat prvog izvoda biti x na kvadrat kroz r na kvadrat minus x na kvadrat. A napisat ćemo i 1 plus y prim pa na kvadrat je samo r na kvadrat kroz r na kvadrat minus x na kvadrat. Ovo dakle znači da će površina lopte biti jednaka 2π puta integral od minus r do r, y je kvadratni koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat, puta kvadratni koren iz 1 plus y prim na kvadrat, pisat ćemo dakle, ovako, kvadratni koren iz r na kvadrat kroz
r na kvadrat minus x na kvadrat dx. Dakle, 2pi integral od minus r do r, kvadratni koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat puta kvadratni koren iz r na kvadrat je samo r, kroz koren iz r na kvadrat minus x na kvadrat dx. Vrlo lepo se ovi izrazi mogu skratiti, te konačno dobijamo 2pi integrala od minus r do r, r dx. Kako je r konstanta, r može odmah izaći ispred integrala, dakle dobijamo 2rpi puta integral dx je samo x u granicama od minus r do r, i kada zamenimo gornju, odnosno donju vrednost, donju granicu integraljenja, dobijemo 2rpi što množi r minus minus r što je plus r. Zapravo, površina lopte je 4r na kvadrat pi, te smo dobili dobro poznatu nam formulu koju smo učili još u osnovnoj školi. Brišemo tablu i radimo još jedan zadatak. Izračunat ćemo površinu rotacione površi koja se dobije rotacijom sinusoide između dve nule. Recimo da x pripada od 0 do pi. Nacrtat ćemo najpre sliku. Slika ove rotacione površi bi otprilike trebalo da izgleda ovako nešto. Granice integraljenja su od 0 do pi. Treba nam kvadrat prvog izvoda, a kvadrat prvog izvoda je naravno kosinus na kvadrat x. Dakle, kada zamenimo podatke u našu formulu, dobijamo da je površina ove rotacione površi 2pi integrala od 0 do pi sinus x puta koren iz 1 plus kosinus na kvadrat x dx. Ovo integral ćemo rešiti uvođenjem smene. Recimo da je p, da ne bude uvek smena t, neka bude sada p, p jednako kosinus x. Tada će dp biti jednako minus sinus x dx. I naravno moramo promeniti granice, dakle ukoliko je x jednako 0, kosinus 0 je 1, dakle p je jednako 1, a ukoliko je x jednako pi, kosinus pi je minus 1, što znači da je p jednako minus 1. Dakle, dobijamo zapravo 2pi integrala od 1 do minus 1 sinus x dx je minus dp, a pod korenom je 1 plus p na kvadrat i minus dp, pa odmah ću taj minus ovde ispred integrala, dakle minus 2pi dp. Sada ovaj minus ispred integrala možemo neutralisati tako što ćemo promeniti granice integrala. Pa ćemo zapisati 2pi puta integral od minus 1 do 1, 1 plus p na kvadrat dp. A ovaj integral možemo recimo rešiti Eulerovom smenom ili rešiti trigonometrijskom smenom, pa šta vam je draže. Ja ću, naravno, koristiti prvu Eulerovu smenu, pa ćemo napisati da je kvadratni koren iz 1 plus p na kvadrat zapravo t minus p. Posle kvadriranja, kada se p na kvadrat skrate, dobijamo da je 1 jednako t na kvadrat minus 2pt. Odnosno, p je jednako t na kvadrat minus 1 kroz 2t.
Ovaj izraz ćemo i diferencirati, pa je dp jednako t na kvadrat plus 1 kroz 2t na kvadrat dt. Naravno, treba promeniti sada i granice integrala. Ako je p jednako minus 1, tada je t jednako koren iz 2 minus 1. Nadam se da nisam pogrešio. A ukoliko je p jednako 1, t je jednako koren iz 2 plus 1. Dakle, 2 pi integrala od koren iz 2 minus 1 do koren iz 2 plus 1, 1 plus p na kvadrat, to je t minus p, dakle, pisat ćemo t minus t na kvadrat minus 1 kroz 2t, dp je t na kvadrat plus 1 kroz 2t na kvadrat dt. Nastavimo sa računom. Dakle, 2pi integral od koren iz 2 minus 1 do koren iz 2 plus 1. Kada sredimo izraz u zagradi, dobit ćemo t na kvadrat plus 1 i još puta t na kvadrat plus 1, dakle t na kvadrat plus 1 pa na kvadrat, kroz 4 t na treći dt. Možemo skratiti dvojku i četvorku, ovde će nam ostati dvojka u imeniocu i odmah tu dvojku ispred integrala. Dakle, dobijamo pi polovina integral u istim ovim granicama, koren iz 2 minus 1 do koren iz 2 plus 1, a pod integralnu funkciju ću odmah kvadrirati i deliti sa t na treći. Dakle, t na četvrti kroz t na treći, to je samo t. 2t na kvadrat kroz t na treći bit će 2 kroz t i plus 1 kroz t na treći dt. I konačno, sve ovo je jednako, pi polovina što množi integral od t je t na kvadrat kroz 2 plus 2 ln apsolutno t i minus integral od t na minus treći je t na minus drugi kroz minus 2. Dakle, bit će minus 1 kroz 2 t na kvadrat. Sve ovo u granicama od koren iz 2 minus 1 do koren iz 2 plus 1. I sad je ostalo samo da se izračuna vrednost ovog izraza. Ja ću morati da obrišem deo table. Dakle, nastavljamo. Pi polovina prepisujemo. U zagradi t na kvadrat, menjamo prvo gornju granicu, pa ćemo pisati koren iz 2 plus 1 na kvadrat minus koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat, sve ovo kroz 2. Plus 2 puta ln od koren iz 2 plus 1 minus ln od koren iz 2 minus 1 i minus, pa opet moramo u zagradi, kad menjamo gornju granicu, bit će 1 kroz 2 koren iz 2 plus 1 pa na kvadrat minus 1 kroz 2 koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat i da zatvorimo sve zagrade. Pi polovina puta, ovde sada imamo razliku kvadrata u brojocu,
Dakle, kad saberemo ove dve zagrade, dobit ćemo 2 korena iz 2, kada oduzmemo, dobit ćemo 2, sve ukupno je to 4 korena iz 2 i još kroz 2 samo 2 korena iz 2. Dakle, 2 korena iz 2 to je ovaj prvi sabirak, plus 2 puta ln od koren iz 2 plus 1 kroz koren iz 2 minus 1, i minus, kada saberemo ova dva razlomka, svedemo na zajednički imenilac, zajednički imenilac će biti 2 puta koren iz 2 plus 1 na kvadrat, koren iz 2 minus 1 na kvadrat, a u brojocu dobijamo koren iz 2 minus 1 na kvadrat minus koren iz 2 plus 1 na kvadrat. Da vidimo šta se ovde može zaključiti. Najpre, za ovaj imenilac, koren iz 2 plus 1 puta koren iz 2 minus 1, to je 1. Dakle, proizvod ove dve zagrade je 1. A ako pogledamo brojilac, brojilac je zapravo suprotan brojocu prvog razlomka. A delimo dvojkom, što znači da će čitav ovaj razlomak biti minus 2 korena iz 2. Sa ovim minusom ispred daće plus. Dakle, konačno, kada još malo sredimo ovu zagradu, pi polovina, 4 korena iz 2 plus 2 puta, a kod ovog logaritma možemo racionalisati ovaj razlomak. Dakle, pomnožiti sa koren iz 2 plus 1 i brojilac i imenilac. Tada ćemo dobiti 2 ln od koren iz 2 plus 1 pa na kvadrat. I još ovaj kvadrat možemo, ovu dvojku iz eksponenta možemo izvući kao koeficijent ispred ln-a. Pisat ću sada gore, dakle, površina će biti pi polovina, što množi 4 korena iz 2 plus 4 ln od koren iz 2 plus 1. I kada skratimo dvojku sa ovom zagradom, konačno rešenje je da je površina rotacione površi sinusoide između dve njene nule zapravo pi puta 2 korena iz 2 plus 2 ln koren iz 2 plus 1. Toliko od mene za ovaj čas i toliko o integralima za ovu godinu. Uradite domaći i vidimo se na kombinatorici vrlo brzo. Pozdrav!